Kia izgubila živce pa nasrnula na učesnika. Kada čujete zbog čega je psovala, zgranut ćete se. Reagovalo obezbeđenje. Izgleda da učesnici realitija polako gube živce, a jedna od njih je zakonita žena Slobe Radanovića. Ona je nasrnula na relativno novog učesnika žutog, nakon što on nije želeo da se u sobi otvori prozor. Prvo je Jovana Tomić Matora kritikovala novog ukućanina žutog, zbog toga što ne želi da otvori prozor jer mu se spava. Prebacila mu je da je trebalo da spava kada je vreme za to, a ne da smeta ukućanima. I dok je netrpeljivost kuljala, umešala se i Kija koja je bila i fizički spremna da se obračuna sa njim, iako je znatno veći od kockarove, pa je počela i da psuje. Otvori taj prozor, nećeš ti nama ovde da zavodiš red. Da li ti je to jasno? Došao si ovde nedelju dana, ti ćeš da mi zavodiš red. Ja ću da ga otvorim sad. Ajde da vidim kako ćeš da ga zatvoriš. Gušim se, ne mogu da dišem. Bila je besna Kija. Nakon toga je došlo obezbeđenje kako bi smirilo situaciju i sprečilo dalji haos. Strasti su se ubrzo smirile.